мама. Знаєш? Ovo je lutkica Pinipon, princeza i princ. A gde je princ, Sonja? Вот он. Da, to je žaba koja se pretvara u princa. Ovo je zimska lutkica Pinipon, dečak. To je set lutkica Pinipon sa aksesuarima i vidiš ovo ima i tašnicu i mašnicu. Ova ima macu. Ovaj dečak ima kuće. Ova ima samo tašnice i mašnice. To je u stvari kao neki stan gde oni stanuju. Оп. Ну что? Ой, это стиральная машина. Стиральная машина. Veš mašina. Mašina za pranje veža.
Čekaj da vidim kako radi. Vrti se ovo, a? Крутится барабанчик, Соня? Покрути. Devojčica sa lepom kosom i ti možeš da ju praviš frizure. Да. Ima i šnalice, Я могу ima četkicu za kosu. Я могу сечь и делать эти стёзки. Da, možeš da joj praviš frizure. I možda će Sonja da joj pravi kiku. Ovo se zove Cake Box i to je set za pravljenje tako raznih slatkiša. Hoćemo li da pravimo takve slatkiše? Да. Не знам кое е това. Ja vidim samo neko delo za lutkice. Joj, tamo je i lutkica. Jel to devojčica? Nova drugarica našeg babyborna? Не, это птица. To je dečak. Да. Pa kako dečak kad ima mašnicu na glavi? Vidiš, imate slične pidžame, Sonja. Pravi set doktora. Ух ты! To je špric da se radi injekcija, a to je stetoskop, jeste. Super. Otvaramo najveći poklon.
samo kofer, stolica u kojoj sedi beba jede i mesto za spavanje gde beba može da spava. Mama, to je kuca. To je kuce, čičila. Не знаю, Соня. Šta je to, Soня? Ne znam ja šta je to. Ne делай больше. Vidim da je Sonja oduševljena novim poklonom. Nije, mama. Hoće već to da otvori, a ja kažem njoj da sačeka da kupimo plastelin. Ja mislim da ide plastelin Mama, u tom setu, ali bolje da kupimo još. Jel su ti se svideli pokloni od Deda Mraza? Aha. Šta treba da kažemo? Hvala. Hvala. Govorimo svima. Ćao. Ćao.